sa gospodinom Vanjom Bulićem, novinarom i piscem. Dobro jutro i dobrodošli. Vanja, neki tvoj naslednik će pisati o Kruni romane, jer ona je jutros prikazala jednu formu hemijsku za trovanje muškaraca. I sad ona će vjerojatno kao najveća trovačica biti u srpskoj istoriji zabeležena. Još nikog nije otrovala, ali je potpuno ovladala tom formulom. Da, dobro, to je za početak, je to važno. Znaš, u stvari žene te otruju time kada ih pogledaš, već si otrovan, znaš. I polako umireš do kraja života. A ne treba to baš taj otrov, Kruno, budi ti taj otrov. E, to jeste, to bi bila mnogo bolja opcija. Mi smo je zvali, sad je pokojni do duše, u Grockoj je bila neka kafana kod Ljube Trovača. A trovač je zato što pravi najbolju riblju čorbu i ti kao nešto otruješ se za sva vremena, moraš da ideš tamo. Znači, živ si, ali mrdaš. E sad, tvoja knjiga Milutinov greh, to baš i nije neka istorija. Odmah se javili ovi vizantolozi. Kaže, bolje od Vanje znaju ko je Milutin. Kruna kaže, je Dragutin onaj pao s konja, pa se napredno vlast. Ali Kruno, bio je prvo na vlasti Dragut. I onda on ne da je pao s konja, nego je otkrio da je bolje živjeti u Vojvodini, gdje su dve žetve, nego dole na Kosovu, u Makedoniji. I to je dao bratu Milutinu tebu koji jebine tamo da se bave i kaže, čao, ja idem u Evropu, a ti idi, kaže, one gudure, kaže, u Rugovsku klisuru i to je ceo usud srpskog naroda. Dragutinu nisu oprostili, što je dobio Beograd, što je uzeo Vojvodinu. Evo, 1000 i nešto godina mu nisu oprostili. A slave tog razvratnika Dragutina koji je silovao neku devojčicu. Ne, nemoj tako, nemoj tako. Znači, prvo nije knjiga o Milutinu, dakle, nije istorijska knjiga. Milutin je samo povod da pokušaj... Ne, ti ubacuješ špijunsku priču u neku srpsku istoriju. Pa ne, veća priča naša krivotvoranja naše istorije. I to se znači od koga. Nama je onaj Belenski kongres kroz izmenio budućnost krivotvoranjem istorije, a mi imamo i te istorijske rupe, nemamo dokaze o identitetu. Ne, evo, tvoja knjiga koja je dobila nagradu Radoje Domanović, rupe u glavi. Mi svi imamo rupe u glavi. Ali niko za to još uvek nije dobio nagradu. Čekaj, ti si jedini za rupe u glavi dobio nagradu. Pa čovjek umre ako ga pogodi. Ako ima rupu u glavi, odmah umire. A ne, pa pazi, a kad dobiješ nagradu, posebno kad dobiješ nagradu za životno delo, hvala Bogu nije za životno delo, to ti je već početak. Čekaj, ti si dobio jedini za rupe u glavi. Obično ljudi ne prežive rupe u glavi. Da, pa dobro, ali znaš šta, to je u stvari poziv da treba da popunjavamo te rupe pametnim stvarima. A jedna od tih najpametnijih stvari je knjiga. Dobro, ali evo ti si dobio nagradu Radoje Domanović. Ja sam poznavao nekoliko srpskih vladara u posljednjem periodu i oni se uvek žale na ovi... Jesi oni imali rupe u glavi? Ne, na klevete, na ne znam, da ih ljudi ne razumeju savremenici, da ih ogovaraju, da pišu na ovim opskurnim društvenim mrežama, kao što su nekad psihopate pisane na zidovima javnih gazeta i oni se uzbuđuju zbog toga, a ja kažem, čemu ste vi kralja Milana, jednog evropskog vladara, protiv njega Radoje Domanović? Svi protiv njega? Branislav Nušić, Sremac, Perat Odorović. To se ne zna ko nije kidisao na njega i evo, nije mogao da ta legenda crna o njemu se ispravi, evo, o Milanu do dana današnjeg. A on je posljednji bio evropski vladar. Evo i Dragutin, evo, 1000 godina. Slave Milutina koji nas je odveo tamo u Rugovsku klisuru, u, ne znam, Kačaničku klisuru. Čekaj, umjesto da nas vodi u Vojvodinu, da nas vodi u Peštu, u Beč, u Beograd. Čekaj, Milutin je, kad je došao, on je predao i Beograd. Šta će njemu Beograd? Ti kaže, nemoj me uvlačiš u istoriju, od mene je Milutin bio samo povod za priču. Dakle, pokušaj nekih odmetnih članova Opus Dei i nekih drugih koji pokušavaju da kroz Milutino vreme dokažu da je Srbija tada prišla Rimokatoličkoj crkvi. I navodno su našli neki putir kralja Milutina u kojem on zapisao jednu rečenicu koju on to potvrđuje. E sad, da bi napravio tu priču, ja sam tu uvuku i politiku i mafiju, bugarsku mafiju, našu mafiju Jer knjiga počinje tako što su u jednoj noći dva ubistva bila. Jedna u ulici Kralja Milutina, jedna ispred crkve Svete Nedelje, to je Svetog Kralja Milutina gde je sahranjen u Sofiji. E sad, kakve su veze između ta dva ubistva? Su obojica ubijenih članovi Opus Dei. Inače, Kruna, ti kažem da sam grob Kralja Milutina u crkvi pored njihovog glavnog hotela Balkan ili Hilton posjetio zajedno s Vanjom Bulićem. I mi nismo ni znali, to je bilo predno 30-40 godina. Ali to je sramota. I mi sad išli na neki gala ručak u taj bugarski Hilton i sad mi je neka crkva. I mi, odmah crkva tu nema 10, 20 metara. I sad gužva u crkvu. I mi gledamo, ta Kralj Milutin, njegov grob. I ćirilicom piše tamo veliko grob. Mi nismo ni znali tad. Ne, to je sramota. Mnogo toga nismo znali. Kad pričamo, pominjamo Milutine, on je sahranjen prvo u Banjskoj na Kosovu. Ja kad imam književne večere u Kosovu, to su pitanja uvek neka pitanja o Kosovu. I onda ja pitam, ajde sad ima na stotinak recimo tamo, od 50 do 100 od priče književne večeri. Moji vršnjaci ili nešto mlađe pitam, ajde nek digne ruku neko je bio na ekskurziji na Kosovu. To je najvjerojatno možda dvoje, troje ako digne. Znači, mi su nas u ono vreme, kao da su nam ubacivali u glavu da Kosovo nije našo. I nažalost, došli smo do toga. Pripremala se... Njegova prestonica Milutina je bila na Kosovu. On imao nekoliko... Pauni se zvao, to je bilo neko jezero. Pa su tu bile neke kataklizme, neki zemljotresi, pa to više ne postoji. On je 75 sela poklonio vlasništvo Banjskoj i 8 nekih... Evo, to je srušeno, taj manastir njegov. A njegove su zadužbine i Gračanica. 42 ima zadužbine. Gorica, Ljeviška. I u Makedoniji. Evo u Makedoniji, Staronagoričano. Evo ja sam, šetam ja po Solunu. I sad, pored one katedrale Svetog Dimitrija, gde je taj mozaik iz vremena Vizantije. I sad meni kaže, jesi bio u crkvi Kralja Milutina? Ja kažem, gde je crkva Kralja Milutina? Tamo gore neki soliteri. I idemo mi u brdo između nekih solitera. Kad tamo, među tim soliterima, neka kamena ograda, ja uđem. Ono kao Gračanica u sred Soluna. Freske, sačuvane, kao da su juče slikane. Jer tu Turci to nisu uništili. U Svetom gradu, u Jerusalimu, on ima crkvu. Prvo je kupio najskuplje zemljište i napravio crkvu tamo, dakle njegova zadužbina. On je bio jako bogat čovjek, u njegovo vreme taj rudnik Novo Brdo, kaže, proizvodio 20% srebra, koliko je trebalo Evropi. Onda Milutin je bio nevjerovatna ličnost. Ali njega je Dante stavio u pakao. Ali ne, ali ga stavio u raj, ali ima paklene misli o njemu. Ne, on je u pakao. On jeste, ali nije u delu koji se zove pakao u knjizi. Jer je pravio neki novac koji je bio... Malo je varo na Panama. Malo je ličao na venecijanski novac. Da, ali je varo jer je bio lakši. Ja imam, naravno, taj novac. Naravno. Kralja Milutina i Dragutina i Dušana, sve. Znate zašto se zove Mojkovac grad? Brskovo. Brskovo, to je njegov rudnik srebra. Kako je dobio naziv Mojkovac? Moj kovani novac. Mojkovac. Zatvoren već 20-30 godina rudnik Brskovo, Kralja Milutina. To je bio najveći rudnik srebra u Evropi. I neki deo novca njegovo štampan je u Brskovu. Evo, kad ti pričam malo po njemu kao ličnosti, treba da se ima istorijski kontekst. Čekaj, da je on zaista bio razvratnik sa 5-6 žena? I 5 puta se ženio i s tim brakovima ima 20-20 silovo maloletnice, carske čerke. Nemoj da pričaš tako. To je politički brak bio. I u ugovoru tamo lepo piše da ne uznemirava do 11. godine. Do 12. godine, nemoj tako. Pa dobro, eto. Ali pazi... Tada je žena bila punoletna u 12 godina. Ima tamo nešto lepše. On je morao da garantuje da će voditi računa o njoj. Jedan od garanta je bio da ima taoce da da vizantinskom... Znaš komu je bio taoc? Prethodna žena Ana Bugarska. Čekaj, on je da... Čekaj, to je najbolje da se uvede u Srbiji. Možeš ti neki roman da ne menja prethodnu ženu za novu. A prethodna je taoc da ovo neću ništa uraditi što nije po zakonu. Ali treba gledati njegove freske ikone. On je, pazi, sasvim je drugačiji na svaku ikonu. On je očigledno naručio kako treba da izgleda fresko slikarima. Negde je tamo baš na naslovnoj strani ko hipike sa tim, kažu da ima na svakom prstu, imao prsten, imao te zlačne rese, a onda je opet negde kao isposnik na nekim. I onda se dosta koristio te prstenove za tu igru jednu sa bugarskim mafijašima, zašto neki od njih nose stalno imitirajući njegovo prstenje, ali... Čekaj, on je stvorio bugarsku mafiju. Nije on, ali... Čekaj, on je idol bugarske mafije, zato je i sahranjen. Mogu ti reći da su naši imali dobar osnov u stvaranju srpske mafije. To znaš i ti, naši koje sve radi sa njima. Tako sam zadržao jednog za potrebe knjige. Čekaj, ima, pojavili su srpska, bugarska mafija, svi ti narodni borci za slobodu i... Da ti kažem, sve što je balkansko, to ti je preko granica surovosti. To ti je tako slično, njihova i naša mafija. Ne, govori se da je jedino od naše... Mafija je surovija bugarska mafija. Mi znamo to Muti grup, tamo jeziva ubistva kada lete u vazduh, najbogatiji Bugari. Tamo se to dešavao često. Da, ovde ne lete, jel da? Najbogatiji. Toliko ih je poletao. Ja se sjećam, kad pominješ Milutina, ima u Dubrovniku dominikanski samostan. Dominikanci su već 800... Ja sam išao neku izložbu 800 godina Dominikanaca na Balkanu i sad je tamo, to sam pričao, u to vreme je bio reality parov. I mene, oni dominikanci, svi pitaju šta se dešava u parovima. Dobro, pitali su me još na nekim svetim srpskim mjestima, ali ne smem to da pričam jer su mi zabranili. Ali može dominikanci. Ali smeš da kažeš ko te pitao, to je bitno. I sad ovi dominikanci kao, ja gledam pa ovo sve, oni sve prate, kaže, mi smo usamljeni, kaže Mariću, ljudi, i noću dominikanci, ostali monaši gledaju to šta se dešava, to im je prozor u svet i realiti. I sad meni sa najvećom čašću dočekuju dominikanskom samostanu, vode me, pokazuju, imaju oni fantastične knjige, fantastične slike, oni imaju jednu Ticianovu sliku koja je došla sa restauracije i sad ovdje, kada ćeš da vidiš krst kralja Milutina. Kakav krst? I oni mene vode, daju mi krst u ruku. Srebrni krst i piše Stefan Uroš. Stefan Uroš drugi Milutin. On je u stvari njegovo puno ime Stefan Uroš. I sad tamo piše i sad to je od srebra, a unutra ima neko, tu je šuplje, ima drvo i kaže to je onaj časni krst na koji je bio razapet Isus Hristos. Mada kad bi vidjeli koliko ima ostataka tog časnog krsta, to je čitava jedna šuma. Znaš šta je najčudnije? U jedno 12 manastira u svetu kažu da postoje, da svako ima parče kožice posle sunećenja Isusa Hrista. Sad neću koliko je to kože bilo... To ja nisam istraživao, to si ti pisao. Ne. Ti možda... Ja to uopšte nisam. A pazi, kod nas u Hilandaru ima u jednom kristalnom krstu se nalaze krv ovoga Isusa Hrista. U Hilandaru posjeduju deo onoga ruženog, onog venca koji je bio Isusov. Imaju deo odeće i deo trske u čiju pomoć uzimao kiselinu da ubija žeđ. E sad, Vanja, ja sam tebe nekoliko puta pitao u ovim emisijama kako je moguće da si ti iz jednog polusveta mafije i sad... Slušaj sad ovo Kruna, molim te šta će da izmišlja. I kako si ti prešao u ove crkvene teme pre nego što su te kao komunističko dete i krstili? Čekaj ovako, ti si postavio pitanje da li si prvo pisao ove crkvene knjige pa si se krstio ili si se prvo krstio? Ne, ja mislim da si se krstio tek poslije ovih knjiga, da okaješ grehove koje si imao reklamirajući mafiju. Znači, Vanjin greh je to, je li tako? Ne, mafija to. A čekaj, ko je više privržen crkvi danas od upravo tih ljudi? Privržen, da li napravi ili neki drugi način? Upravo to koji su dolazili do para... Grešnicu su postali svetitelji, grešnice isto, svetiteljke, zašto ne? A to sam i vidio da oni najponizniji izgledaju u crkvama upravo i koji imaju najviše para kad uđu. Zato što hoće da budu izgledno veći pravoslavci. Kao što smo na Hilandaru vidjeli nekad najbogatije Srbe koje mi znamo iz nekog perioda, koji su posle svega se zamonašili i žive u Hilandaru. Ima jedan direktor... Nešto mu je palo to jutro na pamet, došao je, parkirao je Mercedes, mislim da bio iz Valjeva, ispred željezničke stanice, ušao u voz za Solun i zamonašio se. Ima dosta tamo ljudi iz Republike Srpske. Kao što je i Kirilo, koji je bio ispovednik u Hilandaru, bio... Ranger u Americi. Ne, šerif je bio u Čikagu, koji je vodio mafiju, Al Caponea. Ne znam da li Al Capone. Ne, meni je pričao da je on uhapsio Al Caponea. Znaš šta, ali, znaš ti navrat, on je mali čovjek bio strašno. I kaže, u tim policijskim kolima, znaš, i sad kad neko priđe ovako, ne vidi se čovjek, on samo vidiš jednom pištolju da ispod visine. Ali bio je fantastičan čovjek, umro je pred 3 godine. Pred nekoliko godina. Jeste. I dolazio je stalno kod Ljube Vračarevića na slave. Mene Ljube Vračarević inače odveo prvi put na Hilandar. To je naš... Čuveni, da, realni aikido što je radio. Ali to je nevjerojatno, ne vodio tada i ovog kostolomca čuvenog, što namješta kosi. Pošto je malo u kripo... Kako se kaže ta depresija? Malo spušta naš manastir i dosta ima vlage. I onda oni su od kostobolja boluju dosta ljudi. I sad kroz jedno otvoren... Čekaj, on je vodio kostolomce... Da pomognu malo ovim ljudima, ne da im lome kostine, nego da im sve. I onda pazi, otvoren prozor i čuješ samo ono, jao, malo do ujutro da uveče, znaš, kada je neko slobodan ide na ovu seansu, ali dobro to. Da, dobro, ono po čemu sam ja u stvari, kad sam učili u školi o kralju Milutinu, jeste da ja ga pamtim kao čoveka koji je valjda dao nalog da se njegov sin, odnosno u tom slučaju prestolonaslednik, oslepi. Ali ovo je samo delimično slep. Koga će kasnije udaviti njegov sin car Dušan. A ovo je onda poslan u izgnanstvo. On je dao da ga oslepi, ali ovo izgleda ili je potkupio ili su bili već pobuljenici protiv ovoga Milutina, tako da on za Milutinovo vreme... Jer kao vratio mu se vi. Da, nisu mu probušili zenice, to je bilo. Nagovorili su ovog dželata, tako da on nosio krpu sve vreme dok... Ali tu je, pazi, ništa ne treba izvlačiti iz konteksta istorijskog. Dobro, to je u Bizantiji oslepljenje je bilo normalno. A ne, zato kaže slep čovjek ne može da bude vladar. To je bilo 1253. Cijela Samuilova vojska je bila oslepljena. Jer su je Bizantinci... Da. Ali, kažu, slep čovjek ne može da bude vladar, a druga stvar, ta plemička krv ne smije se proliva i zato su ovi udavili. Nisu ga ubili, dakle, nije smačen, nego daljan s onim svilenim gajtanom, je li tako? Kažu, i nabijanje na kolaci, sve ono što će raditi Turci, svilen gajtan, da su oni uzeli to od Vizantije i od Srba. Da su Srbi prvi nabijali na kolac. Ali, eto, ne bi umeo da ti kažem. Čekaj, pa nema u romanima. Ne, ako je to metafora za neko drugo, ne bih pričao o tome. Ali je strašno. Da li mogu da iskoristim 2 minuta za nešto rekao? Bio sam u Vranju sa pozorišnom predstavom Jače smo sudbine. Vidio sam jedno od najlepših pozorišta u Srbiji u Vranju. Ne, prvo, to pozorište je izgorelo. Bilo je, pa je sređeno. Neko je zapalio, neka mafija. Kažu da je velika mafija bila iz Vranja. Ne bi ulazio to, pošto nije razrešeno, ali su fantastično renovirali to. I onda druga stvar, jug Srbije, to je poseban stvarno svet. I jedan lepi odnos prema svima koji dođu nešto što je vezano za kulturu. A mislim da ništa nije u kulturi, bliže kulturi od pozorišta i recimo koncerta uživo, gde neko peva. Tu vidiš direktno čoveka koji ti prenosi nešto. I tako da ono... A onda sam bio u kući Bore Stankovića, treba otići i to je baš ono posebno. Videti one, kako se neka živalo, one niski stočići, Borina fotelja koju je poklonila njegova valjda unuka i na predivan način gaje, dakle, tu priču Boris Stankoviću koji ima ovakvih i onakvih priča. On je mit o Vranju napravio kroz svoje romane. Ali znaš šta je to, Kruna, ne znam da li si znala, on je pravio njegove koštana drama. Dobro, to znam. I onda kad je gledao prvi put predstavu, ono, ljudi se i smeju i veseli deo oko pevanja i on je jedan toliko bio očajan, napustio je predstavu, on je očekivao. A sve ove komedije Duška Kovačića su praktično tragedije. A narod se smeje. Evo ja kad najozbiljnije pričam u ovoj emisiji, narod umira od smeha. Čekaj, to je strašno. Kažu da si tragičan, ja sad ne znam ti zaključiti. Ne, evo čovjek je meni poslao mi jednu naučnu knjigu, jedan čovjek, ja se zahvaljujem. Kaže, zove se Povijest dvorskih luda. I on hoće meni da kaže sam ja dvorska luda. Pa hoćete da vam donesem kapicu? Evo, donesi. I donesi. To je za tebe. To je poklon za mene, ali evo ja ću vam dati na korišćenje ako vam treba. Ne, ali možeš već da staviš na glavu. Ajde. Može, ajde. Doneću da pokažem pa ćemo vidjeti. A obući će ovih dana i odeo. Evo ljudi gledaju Vanja i šalju poruke. A dobro, šta ćete? A to je zato što sam se ja prijavila da se upišem u onu gimnaziju za cirkus. Da, a oni su već poslali to. Evo, vraćam se. Dobro je, dobro. A šta ti stvarno pišu sve, Marta? A pišu ljudi razno. Oni mene, neki me preozbiljno shvataju. Neki neozbiljno. Neki neozbiljno misle da se ja zavitlam. Dobro, doreci ti, a šta je to dvoje ja recimo da prihvatim? Prošto te znam u trećem svetlu. Ne znam ti ne preozbiljno, ne neozbiljno. Čekaj, ti znaš da sam ja ovako se ponašao samo privat. U kafani ovako, krošale. A bio sam smrtno ozbiljan u svakom javnom delovanju. Jeste. Jel' tako? To je istina, jeste. A sad se obrnulo sve, jel' li? Sad se sve obrnulo. A kao što se sve obrnulo u ovoj zemlji, što kaže, sad je drugačije. Šta ti više godi iskreno? Pa ne, nego, znaš, ja sam samo zasmejavao 30 godina samo najlepše žene Beograda, a sad zasmejan cijelu Srbiju. Čekaj, to je bila privilegija. To je bilo samo usmereno za njih. Tek kasnije sam... ja krenuo da zasmejava Srpkina. Moram da objasniš ljudima kako se ti zasmejavao žene Srbije. Šta je to bilo? Ne, samo 3-4. A, znači verbalno zasmejavanje. Da, da, da. A, dobro, ja sam se već uplašio da ti se ne smeju nekim pogrešnim stvarima. Šta znaš kakav je narod bez obraza? Moramo to da objasniti. Ali, znači, taj humor žene nasednu na priču, na humor. Hoće da nasednu. Da, hoće. Ne, ali vidi, ja stvarno moram da se... Nekad mi, ja kad odem... kad sam gost kod tebe, pa mi ljudi kažu kako se vas zove Slatko i smejaste. A ja ko da je ono, imam osjećaj sve kao... Jako pričamo o tragičnim vremenima, kako smo stradali. Kažem, to ti je kao na sahrani kad ljudi pričaju viceve. I kad o pokojniku pričaju neke stvari iz njegovog života. Ili se smejulje da pobegli od onoga. Ja, stvarno je bilo strašno vreme. Da beže od... Da, 90. godina... Stvarno je bilo strašno vreme. Ja sam često ljud kad čujem za ove ili za one kako se radilo u duge, kao određenje ko će šta. Uvijek je bilo kad dođemo ko će šta da radi da kaže sam, ne da mu se odredi. Pozorno je to teško kad se pomene Dada Uvasinović ili tako, pa onda da je naterivana da je morala dobila. Ona je želela sve to da radi. Njeni roditelji su se meni javljali da je više ne šaljem na ratište. Ja njoj kažem... Ja znam, ona kad god dođe jedva čeka nalog da ode ponovo. Ti znaš što neka stavi ruke... Nije, ona se ljutila na mene, pa kaže, zvao tvoj otac. Ma kaže, kakav moj otac, hoću da idem. Niko, ali sad pričaju kao da ona htela, pa da niko nije hteo. Ali svi ste išli. Evo, recimo, osim mene, svi ljudi su bili... Ja sam prestao početku posle Vukovara, posle se radio... Ali ti si otišao u Vukovar i kad si video Vukovar... Nedelju dana posle toga. Meni je bilo jasno da će Srbi rušiti ono što neće biti naši, da će Hrvati rušiti ono što neće pripasti njima, da će isto to na bosanskoj strani, dakle da se već znalo tada dok će biti neke granice. Sve će biti porušeno, ljudi će otići i jednom će se vratiti u ono što je srušeno, neće imati gde da žive. Ja znam da mi je prva rečenica bio namerno, stavili smo reportaža iz oslobođenog Vukovara, a prva rečenica je bila Vukovar je oslobođen od kuće i od ljudi. Kaže, nigde ne vidiš kuću. Čekaj, ti si otišao 7 dana posle oslobođenja, osvajanja, rušenja Vukovara i ti si kao apokalipsu da si posjetio. Pazi, recimo šta sam doživao, sedim i razgovaram sa ljudima, kako rat promeni, razgovaramo u Sotinu, onome selu gde je bio, da ne pričam neke ružne stvari, i pitam gde je WC? Kaže jednom momku, evo otprati, kaže gospodina, i ja ulazim, znaš onaj WC kao i svima, kad bude mrtavi beo. Gledam kroz ono srce, ovaj čovek, onu kalašniku, ili kako se zove ono već, preseko me, znaš, ja izlazim, kažem, šta nije u redu, kaže, prema mojim informacijama ti si hrvatski novinar, kaže. Ti ćeš sada mi priznaš ko je tebe poslao ovde. Koji hrvatski novinar, čoveče, pokazao sad ti SSNO-a, imamo papire. Ja kažem, ja sam Crnogorac, daj mi, kaže, Crnogora, otac i majka su mi iz Crne Gore, kaže, daj mi legitimaciju. Ja mu dao, on kaže, kako si ti, kaže, iz Crne Gore kad si rođen u Kumanovu? I opet nateže on. Ti kažeš vojno lice. Čekaj mi počne, on je dođe kaže šta je bilo i ja odem nezavršenog posla. Nisam znao ni do čega mi nije bilo. I ja sam, šta je radio? Kažem, pa ovaj. A on ide za meni sve nateže, on u pušku i viče, kaže, još ćemo se mi videti. Ja kažem, šta je bilo? Kaže, ma pusti ga, kaže, žena mu Hrvatica stalno se nešto dokazuje. Ja u tom dokazivanju... Upravo ti ljudi su je dokazivali. Ali pazi, ali to je tužno, ta rečenica je... Ta rečenica je toliko tužna i strašna, to što je rekao, dokazivati se. Mogu sam da završim kao kad bude mrtav i beo. Kruna, prošetaj lepo. Šta je to? Evo, to su nam poslali kao da smo mi neke dvorske lude. Evo. E, vas dvojstvo govorite koji ću to staviti na glavu. Ne, Kruna stavlja. Nema šancu. Hoćete vi? Ne, hvala. Ajde, stavi. Lepo ti stoji malo prešina. E, znaš, slažete se prvo to žuto i žuto. Ne, godiču kao de... A što se ne bavite vi onda, što niste kostimograf? To vam sjajno ide, vidim. Jedino, moja supruga je to da staviš to na glavu. Evo, pre minut si to držao. Moja supruga... Slikala si se, a sad nećeš. Zašto? Da ti kažem, Kruna, mene je žena obukla u Trstu 1986. godine, to je mene dosta. Kad dođem, ne ide šta da natpišem ispod, stavite Trst 1986. Ponte Rosso. Aha, Ponte Rosso, dobro. Ti si izbjegavao posle da ideš na ratište kao drugi, jer si bio zgrožen. Ja sam radio druge ruke tekstu. Ali dolazili su obrisi ratova. To su oni ranjenici koji si ti posjetio u Užičkoj bolnici. Napisao si priču tunela od koje će nastati film Lepa sela, lepo gore. Razne legije. Nije ova jedini legija bio ovaj... Morate ispričati susret sa jednim. Zove me, mislim da je... bio Aca ili kako beše neki... Aca legija, to je neki prvi neki legija koga smo upoznali. Zove, kaže čovjek da se nađemo u Slaviji, on je bio tada oko Bihaćan, ono, bio sa... Jaj, da se nađemo, sedimo, kaže ovako, kaže, opićemo rakiju, kaže, 5 minuta razgovaramo. Kaže, meni, jedni govore da ti radiš za ove, drugi govore da radiš za one. Pošto ja znam za koga ti radiš, ja ću ti ispričati neke stvari, a ti znaš gde ćeš to da... Čovjek mi ispriča raspored jedinice, ja pojma nemam... Doviđenja, ja ga nikad više u životu nisam vidio, a nisam znao da je treba da odnesem te informacije. Ali kao Radenko Radojičić, junak onih špijunskih afera, opera, Labrador, koga si ti znao i družio se s njim, on je jednog dana došao 45 kilograma. Kostur dolazi kod mene u redakciju. I sad on priča, tamo je bio srpski špijun, vojni špijun, jugoslovenski špijun. Važno da je pre rata bio radi u Savezu komunista Jugoslavije u Centralnom komitetu zadužen za verska pitanja. To je bitno. Jeste, i bio držao arhivu. I sad on priča, ovdje ga smatraju Tuđmanovim agentom, tukli su ga ovdje u blizini u Domu vazduhoplovstva. Možda je i naš prijatelj Ljuban učestvovao, Karan. Ne, on je organizovao, oni su ipak imao čin. Da, da, pa ne znamo ko je sve učestvovao. Đigurski, Ljuban, Karan, razni su učestvovali. I sad on meni sve to priča šta je i kaže ti ćeš ovo od reči do reči preneti Amerikancu. Ja kažem kojim bre Amerikancima? Pa kaže... Ti si šef CIA za Beograd. Kaže, molim. Pa kaže, u zagrebačkoj policiji mi smo te tako... Nije bio šef, on je bio do šefa, znaš. Ali takvi uglavnom imaju više snaga. Da, i sad on meni donosi moj dosije iz zagrebačke policije. I? Tamo piše, ja došao ujutru u Zagreb na kolodvor, tamo u 6 sati. Dobro. I mene prati 5 agenata i piše... taj šef tih agenata uzrinjava samo, penje se pored Matice Hrvatske, što smo jele galerije, i sad mene izgube. I kaže, ovaj piše, ministre, mi smo njega izgubili, jer je on kao pravi agencije poveo kontrapratnju. I sad njihova pratnja, u kanalizaciju uskočio, izašao druge strane kroz vodovod. Tamo, levo, desno. Ja kažem, šta je ovo, gde sam ja, ja gledam onom, a u Zagrebu nisi mogao da odeš u hotel do 9 sati, a došao u 6. Međutim, za razne manijake u Zagrebu postao jedna antikvarnica Tin Ujević tu na Zrinjacu i ti razni bolesnici pre nego što odu na posao, pobegnu od žena, oni dođu tu, gledaju knjige, ne znam, ovo što sam ja voleo da radim. Na Zrinjavcu, da? Ja uđem u taj antikvarijat, a ovi mene izgubi. Jer nisu videli kako sam ja... Tamo im nije palo na pamet da vas traže. Kako ste ih vi u stvari slučajno nasamarili? Šta bi bilo da je to sve prava priča? E, a si ti naivna, bre. Pa on je, bre, operativac neviđeni, bre. Šta ti je? Ko on? A on je, bre, meni prije, nek ti ispričaš šta se sve ispod Beograda nalazi. On je išao, kuda su ovi... Jesi gledao film Zabranjeno minjeti? Sve je prošlo ceo taj put da vidi kuda su se provlačili ovi, da zna jednog dana kako će da deluje u ovom Beogradu ako budemo morali da živimo ishod. Mo, izvini, Vanja, veliko pošto, ti si čovjek iz podzemlja, ne ja. A, dobro, dobro, dobro. Znaš, kad se bilo objavili u jednom trenutku, ono, kad sam radio bisere, kad se pojavilo u novinama, neću reći koji je novinar to napisao, da ovako u Beogradskom pozdravu 33% ima Arkan, njegovo Bulić 33% pošto radi, a 33% sve ostalo podeljeno. Čekaj, on i Arkan su delili Beograd na trećinu. Tako se bilo objavljeno u novinama. I 1% verovatno to je bilo Marićevo, 3 puta 33. Pa ima ona knjiga oko Golog otoka i Vanja opisao, on je jedino dete koje postoje Goli otok oca. I sad u drugom delu knjige taj junak Vanja odrasta i postaje plaćeni ubica. I ide tamo i ubija po inostranstvu. Mene ljudi pitaju, kaže, zašto Vanja krije da je plaćeni ubica? Kaže, jedino on i ja to znamo. Čekaj, a svi su verovali... Izletelo mu da napiše slučajno. Ne, kaže, on je tu, beže, krije se, pa ga mi malo krijemo po redakciji. Hvala ti za to što ste... Krijemo ga po redakciji, dobro. Mislim da je ovo bio jedan ekskluzivan intervju, osim što smo radili lepu promociju nove knjige, Milutinov greh, gospodine Vanja Bulića u izdavaštvu Lagune. Ne, ovo je špionaža, triler. Čekaj, to nije naša srednjovekovna istorija. Ma ne, tu imamo i Skupštinu. Vi ne znam, niste znali da postoji, unutar Skupštine postoji, ne možete nastiti društvo, nego pristalice malteških vitezova. Dakle, malteški vitezovi Jezuiti, kao što su Jezuiti i Opus Dei. Ja bih volao da neko naše pravoslavno društvo ima društvo pristalica, recimo, udruženja pravoslavnog knez Miroslav, recimo, u parlamentu u Rimu ili tako ne. Ali to mi ne razmišljamo o tome mnogo. Naravno, ja ne znam, znaš gde se nalazi Jezuitska crkva u Beogradu? To je gore na Zvezdari. U Makedonskoj ulici. A ne, ova prva, pored politika. Eto, ljudi ne znaju. Nemam ja ništa, nemojte pogrešno shvatiti, nego neke stvari ne znamo i u okviru svako društvo postoje odmetnuti članovi i takvi su članovi ovdje. Ne, bio je šef Jezuita Vladimir Horvat se zvao, koji je bio... Nešto i sa medicinskim fakultetom, ali to je posle bilo povezano. Dobro. Stigli smo do kraja ovog gostovanja. Mislim da je ovo bilo jedino gostovanje u skorijoj, odnosno bližoj, jel sad već, istoriji našeg jutarnjeg programa, da je neko radio intervju sa gospodinom Marićem uživo. Molim vas, potpišite mi, ali ne meni, za mami. Hoću mami da poklonim. Ona je gledala Crne bisere, je bila vaš veliki fan. Posle ovog što ste nam sve ispričali, ne znam da li ću da se prošli. Marijana. Čekaj, ima sad biseri idu na TV Bliss. To znamo, da. Četvrtak, 22 časa uveče. Tako je, poznato je. Hvala vam, gospodine Buliću, što ste bili gost naše televizije. Vanja i ja smo jedini ljudi koji na televiziji nikad nismo razgovarali s poštenim čovekom. Ne znam šta bi razgovarali. Je li tako, Vanja? Šta da te lažem kada je tako? Da te lažem kad sve znaš. Hvala vam još jednom.